Čija je bila ideja da se organizuje koncert u čast Marinkama? Dugo postoji ideja. Ja sam predložio Andreja, ja smo se ovo dogovorili još davno, ali haos je takav da on je mogao. I sad smo malo iznenade na brzaka organizovali, ali evo ispalo jako dobro. Odziv je bio fantastičan, samo nažalost imali smo ovo s vremenom, baš ovu nesreću, da su mnogi ljudi morali da otkažu, ali smo sve karte rasprodali, tražila se karta više. Mi ćemo ovo, nadam se, evo, prebaciti sledeću godinu, pa napravimo možda i dve, tri večeri, jer ovo je bilo stvarno onako dosta emotivno, dosta prijatelja se skupilo, ali pošto je, kažem, subota, koju smo pred dve nedelje izabrali, mnogo ljudi nije u Srbiji, nastupaju, i onda ćemo za narednu godinu to još da popravimo i da zaista, ono, okupimo neverovatnu ekipu prijatelja, gde ćemo pevati pesme kao i večeras, nešto što je ovo volao da sluša, što je pevao, mimo pesama koje je pravio i tako. Veče je bilo veoma veselo, da li je bilo momenata kada ti je bilo teško? Jeste, naravno, prvi put ja pevam ove pesme bez njega, tako da to jeste mi bilo iskreno vrlo čudno, ali mislim, on nikad ne bi dozvolio da mi uopšte ovo pravimo, a kamoli da bude patetično, tako da je ovo bilo onako kako je on živeo i volao da živi. Šta bi rekao on sada da vidi da su se svi njegovi prijatelji i porodica ovde ukupili? Pa to znači da je vredelo sve, da je on vredeo, da je to ostavio mnogo prijatelji za sebe, mnogo kontakata dobrih je ostvario i spajao najrazličitije ljudi, evo i svi su da nas tu vrlo rado se odazvali. Kako su reagovali Marinkovi roditelji kada ste ih pozvali? Ma naravno sve ok, super i mislim, drago im je naravno. Veče veoma emotivno, ali i veselo. Da li je bilo momenata kada nisi mogao da suzdržiš emociju? Pa dobro, ja sam ovo sve nekako ušao u čitavu organizaciju zajedno s Ognjenom upravo zbog toga da ne bismo sada patetisali, nego da bismo napravili nešto što će nas sa radošću sećati na Marinka, jer godine prolaze i jednostavno nećemo da dozvolimo da se on kao naš prijatelj i drug izgubi u sećanju. I mi smo napravili sve ovo da to tako izgleda. Ja mislim da je ova noć bila sjajna i da su svi ljudi koji su večeras učestvovali sa tako puno srca došli, odradili svoje, uradili sve na najemotivnije moguće.